Ide mu ja se izvinjavam. Neko je rođendan, divan dan, divan dan. Ja se nadam da je u kadru. Sreća, rođendan. Jo, daj da poljubim. Jo, evo ga, kolevka za njega. Mislili smo muziku da pustimo. Sreća, rođendan. Evo, valjda sam ugola, pošto sad sam promašila da pobodem tortu. Neću da vas ometam. Pogledajte kolevkicu malog Konstantina, Kristijana, brate. Prva moja supruga, drugi si ti. Hvala.